Danas jedna od najružnijih i najtežih tema koja može da se desi jednom privredniku. Zvao me je pre neki dan prijatelj da mu pomognem da rešimo problem, ali pre toga, za vas koji ne znate, ja sam Sale Stefanović, pravim firmu od 1.000.000 eura sa 10.000 evra početnog uloga. 100.000 evra je prvi cilj za godinu dana. Dobrodošli u Sales, pa da počnemo. Šta je problem? Problem je šta raditi kad posao, pre svega prodaja stana. Znači, desi se u nekom vremenskom periodu da kao da pecamo u bunaru. Ja sam prošle godine imao situaciju da od septembra do kraja novembra sam prodao jednu vagu, a treba da prodam 10 u tom vremenskom periodu. 60.000 evra sam izgubio za 3 meseca. Sreća, naprodavao sam se vaga i pre toga i posle toga. Međutim, ja u novembru nemam nikakvu prodaju već 3. mesec, a ide mrtva sezona, decembar, januar, februar, hladnoća, snegovi, promenila nam se klima, pa je sreća što je moglo da se radi, da se betonira, da je to bilo pre 10-15 godina, pitanje da li bi firma preživela do marta. E sad, moj prijatelj radi još specifičniji posao nego ja. Toliko je uska niša da verovatno niko od vas nije čuo za tu firmu. Proizvodi su mu skuplji od mojih i kada se njemu desi da ne proda par meseci ništa, on ima mnogo veći problem, mnogo veće troškove ima, a promet je i dalje na nuli. On ima 15 ljudi koje plaća i treba to izdržati. Ajde, 1 mesec, desi se 2 meseca, ali kad se zaređa 4-5, tu već pitanje da li će firma opstati ili neće. Zvao me, seli smo, porazgovarali smo šta treba da uradi i sad idemo u implementaciju tih rešenja. Prvi problem, jako je nepopularan, to je prvo rešenje, jako je nepopularno i teško za prelomiti, pogotovo nama koji smo rasli u socijalističkom društvu, su otpuštanje. Znam da je ružno, ali u nekim situacijama to mora, čak i ljudi koji ne zaslužuju da budu otpušteni. Nažalost, ako ne otpustite jedan deo ljudi, povući ćete vremenom i sve ove ostale koji bi mogli da prežive ako firma preživi. Sad, kod tih otpuštanja ima nekoliko taktika koje ljudi mogu da koriste. Prva je da isplate ljudima otpremnine, da ih plate po godini koliko su radili, to je sve propisano i zakonom i statutom firme. Druga varijanta je da ih pecate šta nisu uradili kako treba. Potrebno je čoveku dati opomenu za nešto što nije dobro uradio. Ako se ponovo ponovi, vi imate svako pravo da ga otpustite, što po meni nije baš etički i ja to ne bi koristio. I tako sam se dogovorio i sa njim da ne uradimo to, nego da se tim ljudima daju otpremnine. Sad dolazimo do drugog problema. Ko koristi Excel zna šta je cirkularna referenca. Ako nema para i ako već kasni 15 dana s platama, kako da im plati otpremnine kad nema para ni za plate? Prva stavka koju smo rešili je rasprodaće neka vozila koja ima na stanju. To tako mora sad, nažalost, takva je situacija, vozila će se nova kupiti. Druga stvar je, počeće prodaju sa lagera stvari koje ima. Znači, nije da nema vrednosti u firmi, on na lageru ima mašinu u vrednosti od 500.000 evra. A problem mu je da plati 15 plata. Nek je svaka plata 1.000 evra i nek su doprinosi 1.500, koliko je to, 20-30.000 evra na gomili treba da skupi. Prvo će rešiti ove otpremnine, otpustiti ljude. Svakako ljudi koje otpušta nisu ni serviseri, ni proizvođači toga što se bavi, nego su manje više ljudi iz prodaje. Jer da oni rade svoj posao kako treba, on sad ne bi bio u problemu. Jako je puno pustio ljudima, nije se bavio tom tematikom dovoljno i sada ne zna gde je problem i zašto to ne ide, jer je prepustio radnicima bukvalno uzde potpuno. Ne kažem da je to greška ili da nije greška, u ovom trenutku je ogroman problem.
Druga stvar je rasprodaja, kao što sam rekao, toga što je na lageru i pošto je potrebno još novaca za snimanje promotivnih videa i svega ostalog, Dule iz produkcije se sam ponudio da mu snimi određeni sadržaj koji će plasirati na specijalizovane sajtove za te vrste mašina, ali i da pusti reklamu na YouTubeu, Instagramu, Facebooku i tako dalje. I samo prodajom jedne mašine gde je u proseku cena od 50 do 100.000 evra, on izlazi iz problema. Iako je, kažem, surovo, mislim da skoro ceo prodajni tim treba da otpusti, bez obzira da li se on izvuče sad iz ove krize ili ne, jer ne bi ni bio u krizi da je taj tim radio posao kako treba. E sad, do još jednog zaključka smo došli, pošto on ima vrhunske majstore u firmi, da iskoristimo njegove majstore za proizvodnju i montažu kontejnera. Znači, kada nam dođe isporuka broj 4, kad budemo imali viška robe, pošto sad imamo manjka zbog ovog rata između Izraela i Irana, doći će prvo njegovi ljudi kod mene u fabriku, da ih moji obuče na nekoliko prvih kontejnera i onda ćemo jedan kontingent svega toga odneti kod njega u fabriku, da oni montiraju za sistem koji sam ja nazvao vrlo kreativno cash and carry. Znači, montirano više kontejnera sa više različitih varijanti na kojoj će strani biti vrata, prozori i tako dalje, i kad je nekom hitno, a brdo kupaca sam izgubio zato što nisam imao odmah, kad je nekom hitno može da nosi istog trenutka kontejner. Kaže, hoću ovaj ovde, taj raspored mi odgovara, pakujemo ga i nosimo ga odmah. On će time sačuvati više radnih mesta u firmi, znači više ljudi bi morao da otpusti da nismo našli to rešenje, i to je dobro i za njega, i za mene, i za te ljude. Tako da smatram da će se... sad, ja vama ovo sve pričam kad je većina toga svega već prošlo. Vozila su prodata, advokat je spremio ugovore i otpremnine za ljude koji, ajde da kažem, ne zadovoljavaju kriterijume, konkretno količinu prodaje koju imaju. Ostavit će jednog komercijalistu najboljeg da kada bude obnavljao tim komercijalista može da prenese znanje na te nove. Pošto naravno da nisu svi iz tima krivi što to ne ide, ima ko je radio svoj posao kako treba, ima ko nije zadovoljio kriterijume i jednostavno nije za taj posao i gotovo. Šta sad da radimo? Mislim, to je surova realnost. Sad, mislim da ćemo napraviti i trajnu saradnju po pitanju proizvodnje kontejnera, jer on ima ogromnu halu i jako veliko dvorište gde to može da se skladišti. U nekoj od prethodnih epizoda ste videli koliko smo mi ovde nagurani. Znate da je u pripremi nova hala, 500 kvadrata spremamo, ali neću imati toliko prostora za te cash and carry, tako da će on imati za određen broj ljudi stalan izvor prihoda i stalna primanja za te ljude, jer i dalje ne možemo da postignemo količinu koja je potrebna za tržište. Hvala, Dule. Koje tržište traži? Šta je suština i pouka ove epizode? Najgora stvar koju on može da uradi u ovom trenutku je da ne uradi ništa. Jer ako on ne uradi ništa, firma će propasti 100%. Ako, kao kod orezivanja voćaka, odseče ono što je višak, ta biljka će mnogo bolje roditi. Što više odlaže tu ružnu stranu posla koju svi mrzimo, znači od vlasnika do radnika koji će biti otpušteni, veće će biti posledice i treba raditi na tome što brže, jer, kažem, dovodite sebe u situaciju da ćete potrošiti zalihe koje imate. Rekao sam na početku epizoda, on ima $500.000 evra robe na zalihama, ali džabe kad se ne prodaje ništa već 5-6 meseci. Da bi spasio ove ostale i da bi firma opstala, mora da se uradi taj
ružni korak i to će se pre ili kasnije, znači nije pitanje da li nego kada, desiti svakom od nas. Znači svaka firma ima period rasta, stagnacije i pada i sad posle tog pada je pitanje šta će dalje. Da li će ići stagnacija, nastaviti pad ili rasti gore. Ako ne uradite ništa, ako se budete ponašali po socijalističkim principima da za sve uvek mora da ima posla, neće biti dobro ni za vas ni za te ljude, ali neće biti dobro za sve te ljude. Jer će svi na kraju ostati bez posla ako se ne odseča ono što je višak. Tako da vozila su prodata, spremaju se otpremnine. Zašto smo izabrali da se ljudima isplate otpremnine? Ne zato što sam ja dobar čovjek, nego to ima uticaj na ove što ostaju. I ako oni vide da ste vi prodali njihove kolege zarad uštede od nekoliko hiljada evra, šta će da misle za sebe sutra, prodat ćete i njih. Znači, mora se ukalkulisati taj ljudski faktor šta će biti sa tim ljudima koji ostanu, jer u suprotnom počeće da traže posao pre nego što i otpustite ove kad čuju kakva je situacija. Tako da treba to odraditi sa ljudske strane, znači da ljudi ne ostanu na ulici, treba im dati preporuke za dalje firme u kojima će raditi. To što se oni nisu snašli u mojoj branši ne znači da se neće snaći u nekoj drugoj. Ko zna zašto to nije radilo, jer kažem, nije se dovoljno uključio u sam taj proces, ali situacija je takva kakva i sad se to mora čupati napolje. Nadam se da ste naučili nešto iz ove kraće epizode, da postoji ta ružna strana biznisa o kojoj ćemo naravno pričati i ne mogu da kažem voleo bih da se desi meni, ali kad se desi nešto loše, jako ću rado obraditi tu temu da vidimo kako sam ja to rešio na svom primjeru. Hvala vam puno na gledanju, do sledećeg puta, ćao. Imam osjećaj, kako sam pričao iz glave sve za ovu epizodu, bez ikakve pripreme, da sam dosta bagovao. Teško mi je jako da pričam na tu temu o otpuštanju ljudi. Ja sam nekad bio ti ljudi. Međutim, kao što sam rekao, realnost je surova i za dobrobit svih onih koji ostaju i koji rade svoj posao, to se nekad mora uraditi i presjeći i totalno mi je nebitno kako ću ja ispasti na ovom videu, da li će to Dule montirati lakše ili teže. Jako je bitno da vi shvatite da posao onoga ko rukovodi cijelim procesom je da donosi te neke ružne i teške odluke. Što se kasnije donesu, to su posljedice sve veće i veće i što se kasnije preseče, više će ljudi ostati bez posla. Tako da je, reći će neko, truli kapitalista, vidi ga, mnogo je bitan i tako dalje. Nisam, nego da bi spasio sve ove ostale, mora da uradi takve stvari i to je jednostavno realnost. Dešavaju se padovi u svakom poslu, a ako se to ne desi, sve će otići do đavola. Eto, pozdravljam vas sa krajem ove ružne teme, u sljedećoj epizodi ćemo nešto lepše. Ćao!